Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinu. Danas jedan brzinski ručak, ono, a što god lipo. Jeste da zvuči možda pretenciozno, ali danas pravimo tisteninu sa tartufima. Kobajagi. Šta nam treba? Ništa puno. Treba je nam pasta bilo koje, ja imam te telo ovdje, ja volim te rezance. Treba nam malo šampinjona, onako jedna šaka ili pola pakovanja. I treba nam ove paste od tartufa. To sam ja kupila u Univer Exportu. E sad, verovatno imate i na drugim mestima. Ovo su tartufi i šampinjoni kao. Za početak stavimo vodu da se kuva i skuvamo tagliatelle onako kako piše, zavisi koje pakovanje imate, koliko im treba da se kuvaju. A umeđu vremenu seckamo šampinjone. Nema luka, nema ničeg, znači očas posla. Testo sam stavila da se kuva i sad seckam šampinjone. Ne treba ništa, samo malo dosolite vodu, stavite dosta vode da vam se lijepo testo skuva. Jedan od razloga što ja volim tagliatelle nije samo taj, ajde da kažemo, ukus tagliatelle, nego i zato što se ona jako brzo kuva. Njima bukvalno treba onako ko rezancima za supu, 5 do 6 minuta i one su al dente. Al dente, što bi rekli, ni tamo ni ovamo, tamo dovoljno da nisu prisne, a nisu raskuvane, jel? Ja sad ove šampinjone volim da iseckam ovako na kockice. A vi ćete vidjeti već kakve su vaše želje i kako volite, možete i onako da se vide baš pravi, da imaju šampinjoni. Meni ovo uz ove kao tartufe, tako ide. U stvari to je samo da čisto, pošto ovi tartufi tu su isto neke pečurke, neke penicilije, neki plesanje, jel da prostite, podsjeća taj ukus nekako zemaljski. Na to. I zašto ne treba luka? Ne treba, jer ti tartufi, oni su sam, mene podsjećaju neku mešavinu, šta ja znam, belog luka i šampinjona, tako nešto me podsjećaju. I oni su sami po sebi aromatični. Tako da njima ne treba ništa više, to vam dođe kao i ukus i miris, jel? A ovo je onako čisto da imate neki bajt, da zagrizete nešto, da nisu klotre zancije, pa da kaže šta je ovo. Još jedno sam zaboravila, te slagala sam da treba samo dva sastojka, to je tri. Treba će vam još i ova pavlakana za kuvanje, ona neutralna pavlaka za kuvanje, malo posle da napravite da ti rezanci, to je ta tistenina, da ima onako malo susića. I tu ćemo postići sa tom pavlakom za kuvanje. I moram da vam kažem da se rezanci ne ispiraju. Znači, ono trenutku kako su vam rezanci skuvani, nemojte da pustite kao što smo mi navikli pod mlaz vode. No, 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 no. To ne rade ni u Italiji. Nego ih odmah vratite u šerpu u kojoj ćemo dinstati ove pržiti šampinjone. Zato što taj skrob koji bi vi u tom trenutku saprali, to vam posle bude dobar sosić. Kuvamo rezance i pržimo na malo ulja ovdje šampinjone. I evo, dok se testenina ovdje kuva, ja u drugoj šešici samo pržim ove šampinjone, dane dan gubim, jel? Jer ovo je brzinski ručak. Inače, ako ne žurite, možete kad procedite ove rezance, u toj šešici nastavite da kuvate, da pečete ove na malo ulja ove šampinjone. Ali ako se žurite, baš onda uzmite još jednu šešicu i pražite šampinjone. Pa kad ovi šampinjoni kad su gotovi, ja ću samo malo dodati suvog začina, čisto da se oni da ne budu glutavi. Rezanci ne trebaju, pošto su oni već u slanoj vodi kuvani, samo malo ove šampinjončiće i to je to. I rezanci su skoro gotovi. Sad kad su rezanci gotovi, možete uvijek da probate koji. Idemo da ih procedimo. I sad kad smo ih procedili, sad ćemo ponovo uključiti naš pored da se greje. Dodajemo ove šampinjone i ulje što smo prethodno propržili, ili one koje se nisu žurili mogu sad da prže šampinjone i da dodaju posle rezance.
to sve fino ovako izmiješamo. I sad ide ovaj, vidite kako izgleda, ili možda imate neki drugi. Ja ću staviti 3 kašikice na ovo. Vi po vašoj želji. Isto promiješamo. Da se to greje. I dodajemo ovu neutralnu pavlaku za kuvanje. Prvo malo, pa onda vidjet ćete koliko vam bude trebalo da vam se napravi lip sosić od toga. E sad dolazi mišanje. Vidim, ja treba još malo. I lijepo mirišu tartufi, jao. Vi stavite jednu kašičicu ako ne volite baš previše, ja ono baš volim. Tako da sam stavila 3. Vidjet ćete se. Znači sad dodajete ovako koliko vam treba. Treba će vam otprilike pola ove pavlake od pola litre. Zavisi da li volite da vam bude sočnije ili onako više da je suvo. Ja volim kad ima više susa. Bi bilo otprilike to. Sad pustimo dobro da se ugreje, zagreje i da se poveže. I naš ručak je gotov. Idemo na degustaciju. Pre degustacije zaboravila sam ovaj važan začin. Dobro, može to posle i na tanjir, ali može ovako i u šerpu. Možete sad da dodate i nekog lišća ako želite, pešuna ili vlašca ili šta vam već odgovara. I evo ga. Znači, obično kremasto. Ako vam treba više pavlake, vi dodajte slobodno. Ja sam nekad znala i po pola litra pavlake da stavim onda. To sve zavisi isto i od testenine. I evo ga, pustimo malo samo da prokrčka, da se to zagreje. I vaš ručak je gotov. Sad može degustacija. Naš ručak a la minut gotov. Sad ću da prebacim ovde. Malo da mi se prohlade, neću da preteramo da mi ne može da se prohlade. Ako ste se pitali nekad za čega služi ova kašika, jel, ova čudna kašika, to vam je za testeninu. To možete lijepo da izvadite. Kako izgleda? Izgleda fantazija, što god lijepo. Što god, vidi se po koja. Ova gljivica, pečurkica, šampinjončić i tako je lijepo kremasto. I sve puca, kako je lijepo. Sad ćemo da probamo ja ovako da upirim, da vidim kako je, da li to nešto valja. Ništa ne valja, nemojte uopšte da pravite. Uopšte nemojte da pravite ovo. Ja ću sad da se odjavim. I sigurno ću pola šerpe uništiti, mislim. Sadrže polovine šerpe. Što god lijepo. Baš ima onako fini. I miris i ukus tartufa. Malo šampinjona za iznenađenje. A ručak očas posla. Iz ekskluzivnog restorana za male pare. Kod nas kući. Toliko za sad. Imam jako puno posla. Pa se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.